A da li lekove kojima je istekao rok upotrebe treba baciti? Postoje li lekovi i vitamini koji se mogu koristiti nakon isteka roka trajanja? Da li svaki lek koji se otvori mora da se iskoristi u roku od nedelju dana, iako mu je rok važenja još nekoliko godina? To su samo neke od pitanja na koje ovog jutra odgovara Bojan Trkulja iz Udruženja proizvođača inovativnih lekova. Dobro jutro, dobrodošli. Pretpostavljam da kada bi svako od nas pregledao detaljnije svoju kućnu apoteku, verovatno bi našao nekoliko kutija neotvorenih koje stoje za svaki slučaj i koje uzmemo po potrebi, ali vidimo da je rok istekao. Šta u tim situacijama, odmah da krenemo od tog pitanja, nama može da se dogodi? Da li je tačno da određeni lek samo izgubi dejstvo, a da zapravo ne može nam ništa biti ili ipak nije to slučaj? A najkraći odgovor na vaše pitanje je nikada nemojte uzimati lekove kojima je istekao rok. Dobro, vratite pažnju, da. Rok i postoji kao neki posljednji dan do kojeg proizvođač tog leka garantuje da je taj lek ne samo efikasan, već pre svega bezbedan, jer za svaki lek je prva stvar da mora da bude bezbedan. Bez bezbednosti efikasnost nije dovoljna. Mislim da ste dosta toga rekli u uvodu i ja bih uvek volao da se vratimo na početak. Nemojte nikada uzimati lekove na svoju ruku. Uzimajte samo one lekove koje vam lekari prepišu i u tom slučaju teško je da se desiti da imate neki višak lekova. Nemojte praviti zalihe jer nije neophodno, živimo u uređenom društvu, teško da će se doći do situacije u kojem nekog leka nema ili da ćete na bilo koji drugi način biti u situaciji da morate da imate nekakvu kućnu zalihu. Druga stvar koja je jako bitna kada su lekovi u pitanju, to su vrlo osetljive supstance koje zahtevaju određen način čuvanja. Pa samim tim taj rok ima smisla jedino ako ste lek čuvali onako kako je to proizvođač naznačio. Najčešće su u pitanju suva, hladna, tamna mesta. Tačno određena temperatura. Pa u praksi to znači, zavisi opet naravno da li su u pitanju tabletirane lekovi, da li su u pitanju rastvori, ali u praksi znači nemojte nikada držati lek, na primjer, u kupatilu, jer u kupatilu je vlažno, nemojte ga držati blizu prozora jer tamo temperatura može biti veća, nikada ga nemojte držati u automobilu, pogotovo kada su spoljne temperature ovakve, nemojte ga držati blizu uređaja koje emituju toplotu, šporeti, frižideri, sve su to mesta koja mogu uticati na to da taj lek izgubi svoje svojstva. Da. Ono što također treba obratiti pažnju jeste, a što je naznačeno zapravo na svakoj kutiji i u svakom uputstvu, jeste rok trajanja od trenutka otvaranja određenog leka. Čini se da ne obraćamo dovoljno pažnju nekada na to. Pa to se pre svega odnosi na lekove koji su u obliku rastvora ili sirupa. Zbog toga što u onom momentu kada otvorite pakovanje, sadržaj tog leka dolazi u kontakt sa vazduhom i to može da izazove određene fizičke ili hemijske reakcije. Zbog toga postoji onaj rok koji ste naveli, dakle na samoj kutiji, dokle je neki lek validan, ali isto tako nažalost, sitnim slovima koje često ljudi ne čitaju, piše i koliko lek može da se čuva i u kakvim uslovima. Najčešće kada su u pitanju pogotovo neki sirupi, antibiotici i slično, onog momenta kada ga otvorite, verovatno morate čak i u frižider da ga stavite. I zato je jako bitno da se, kada god uzimate neki lek, obavezno pročita makar onaj deo u onom podugačkom uputstvu koji se odnosi na to kako se neki lek uzima. Sigurno je da će vam ordinirajući lekar to reći, farmaceutu, apoteci, ali svakako uzmite i pročitajte jer jako je bitno, kažem, neki lekovi koji kada se otvore možda neće imati bilo kakav uticaj spoljne sredine na njih, ali ima onih koji hoće. Da. Kada govorimo evo konkretno, roditelj sam, najčešće koristimo paracetamol, sirup ili ibuprofen. I tamo je navedeno 6 meseci od trenutka otvaranja. Striktno voditi računa 6 meseci i posle toga bacamo. Tako je. Svi smo se... To jeste bezbedno odlažemo, ali o tome ćemo... Svi smo se sa time susreli. Dakle, moram kažem, iz ličnog primjera imamo iste situacije. Supruga i ja se stalno raspitujemo međusobno kada smo ono beše otvorili ovaj paracetamol. To je upravo savjet koji sam htio da vam dam. Obavezno, kada imate takve lekove, zapišite kada ste ih, ako ne možete, setite prvi put otvorili i na taj način ćete biti sigurni da je taj lek i dalje dovoljno bezbedan. Ono što je bitno jeste da, pogotovo ako imate lek koji ste otvorili, a zatim ga posle nekog vremena koristite, uvijek pogledajte kako taj lek izgleda. Dakle, ako je u pitanju tečnost, pogledajte da li je ona i dalje homogena, da li je došlo do neke promjene boje, da li su se stvorile neke, da ih tako nazovemo, nečistoće, u kojem slučaju, ukoliko na bilo koji način
sumnjate, nemojte uzeti takav lek. To važi naravno i za ostale lekove. Ako vidite da se na tabletama ili kapsulama promenila boja ili na neki drugi način fizički oblik tog leka, takođe ih nemojte uzimati. Da. Ono što je bitno jeste... Podjednako važi i za sirup i za tablete. Nema razlike, ali tako? Praksa je pokazala da u suštini lek, mislim i rok trajanja za tabletirane lekove, lekove u kapsulama je obično duže, ali praksa je pokazala da ti lekovi čak i posle isteka njihovog roka neki duži period zadržavaju ona svoja osnovna svojstva više nego neki drugi lekovi. Ja kažem, tu pre svega mislimo na tečne antibiotike, na druge rastvore. Danas već imamo vrlo sofisticirane lekove, monoklonska antitela i slično, koje se moraju čuvati u specifičnim uslovima. Tako da ne možemo baš generalizovano kažemo, ali ako bismo mogli da izlačimo takav zaključak, obično tablete, kapsule najduže traje. Da. Kada govorimo o vitaminima, njima smo najviše čuli i saznali tokom ove pandemije, odnosno epidemije koronavirusa u Srbiji. Kakva je situacija sa njima i rokom trajanja? Pa, u suštini vrlo slično kao i sa lekovima, ali moj savjet vam je da kada su u pitanju vitamini, opet uzimate samo one vitamine koje vam je lekar prepisao, s obzirom da neki put uzimanje vitamina na svoju ruku može da završi tako što nema apsolutno nikakav efekat, a neki put može da dovede i do hipervitaminoze, što može da sa sobom povuče i nekakve nezgodne, da tako kažemo, zdravstvene momente. Ono što je takođe važno reći jeste da kada su vitamini u pitanju, ne postoji zamena za vitamine koji dolaze iz prirodnih izvora, bilo da je u pitanju voće, povrće, meso ili slično. Tako da je moj savjet da nikada ne preterujete sa vitaminima. Jedan od profesora je jednom prilikom imao običaj da kaže da ljudi koji, na primjer, uzimaju veliku količinu vitamina C, jedino što postižu je da imaju skupu mokraću. Tako da nemojte preterivati sa vitaminima, uzimajte samo one vitamine koje vam lekar prepiše. Koje su to najčešće iz vašeg iskustva greške koje pravimo sa lekovima? Pa prva stvar koja je bitna jeste da se mora pratiti taj rok trajanja. Prva greška koja se pravi po meni je upravo to pravljenje zaliha. Dakle, kupovina lekova koji nisu neophodni za svaki slučaj. I ako kažem, evo, sigurno ne pamtim u posljednjih 20 godina da se desilo neki veliki problem još od onog vremena ratova i sankcija kada je u pitanju snabdevenost lekovima. Ali, dakle, ako već imate taj lek, obavezno gledajte datum, obavezno čitajte ono što piše u uputstvu za taj lek i strogo se pridržavajte toga, pazite kako ga čuvate, izbegavajte ono mesto koje smo na početku naveli, dakle koje nisu mračna, hladna, suva. I ako već dođete u situaciju da ste uzeli neki lek kojim je istekao rok, obratite pažnju, najčešće će se verovatno desiti, pogotovo ako su u pitanju tabletirani lekovi, da taj lek samo više nema onaj nivo efikasnosti koji je imao, što može da bude opasno ukoliko tim lekom tretirate neko ozbiljno zdravstveno stanje, ali može da se desi, ako ste uzeli, na primjer, lek protiv glavobolje, da samo taj lek ne deluje više na glavobolju. Ali osnovni ipak savjet jeste nemojte nikad uzimati lekove kojima istekao rok. I za kraj, molim vas, samo nam kratko kažite što se tiče odlaganja lekova kojima je istekao rok. Mnogi bacaju. Pa, nažalost, Zakon o upravljanju otpadom je regulisao da bi takve lekove trebalo odneti u apoteku, koja je jedina ima način da dalje sigurnim putem se ti lekovi odlože na mesto gde najčešće spaljivanjem se uništavaju. Možemo li to u svakoj apoteci? U praksi taj zakon nije baš zaživeo, ali ako ćemo gledati slovo zakona, apoteke jesu u obavezi da od vas preuzmu sve one količine neiskorišćenih lekova ili lekova sa isteklim rokom koji su na taj način namenjeni za uništavanje. Da. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naš program i dali nam zaista konkretne savete. Hvala na pozivu.